Litar evrodizela od danas na pumpama u Srbiji maksimalno košta 210 dinara. Cena benzina Euro Premium BMB ostala je ista, 182 dinara. U odnosu na prošlu nedelju, evrodizel je pojeftinio za 2 dinara. Nove cene važe od danas do sledećeg petka, 10. novembra. Obustava rada zaposlenih u Pošti Srbije ušla je u svoj 11. dan, dok poštari u protestu ističu da ne odustaju od svojih zahteva, od kojih je najvažniji da se plata poveća za najmanje 30%, vršilac dužnosti direktora tog preduzeća Zoran Đorđević ih poziva da se vrate na posao i obećava povećanje zarade po učinku za više od 40%. Spontana obustava rada u Pošti Srbije počela je 24. oktobra i u ovom trenutku u njoj širom zemlje, kako tvrde zaposleni koji protestuju, učestvuje više od 50% radnih jedinica u tom preduzeću. Ukupni krediti privrede građana i preduzetnika na kraju oktobra ove godine iznosili su oko 3.424 milijarde dinara, što je 0,1% manje nego u septembru, objavilo je Udruženje banaka Srbije. Među kreditima stanovništva gotovinski su povećani 0,1%, potrošački 1,3%, poljoprivredni 0,4%, zajmovi za refinansiranje 1,2%, dok su stambeni krediti smanjeni 0,2%. U kašnjenju otplate na kraju oktobra bilo je 2,8% ukupnih bankarskih pozajmica, koliko i u septembru. Zvanični srednji kurs iznosi 117,17 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Kompanija Amazon je koristila niz nezakonitih strategija za povećanje profita u svojoj online maloprodajnoj imperiji, uključujući algoritam koji je podizao cene koje američka domaćinstva plaćaju, izvlačeći više novca od nezavisnih trgovaca, čime je uvećao prihod za više od milijardu dolara, navodi Američka federalna komisija za trgovinu u novom sudskom podnesku. Tužba te komisije je podneta u septembru, ali je sada dopunjena. Projekat Nessie je korišćen za ekstrakciju više od milijardu dolara direktno iz džepa Amerikanaca.